Kako je obrazloženo, ovaj otkup predviđen je u finansijskom planu robnih rezervi. Otkup kukuruza će se odvijati preko produktne berze u Novom Sadu i u rezervama očekuju da će biti efikasno realizovan, jer je navedena cena trenutno veća od tržišne, a rezervne ubrzano isplaćaju pomenute količine. Državne robne rezerve ovih dana počeće i razmenu kukuruza za utovljene svinje i junad. Za ovaj aranžman 6000 tona kukuruza namenjeno je za utovljenu junad i 4000 tona za prvu klasu tovnih svinja. Za 1 kg isporučene žive vage junadi tovljači će dobiti 14 kg kukuruza, a za utovljene svinje 10,9 kg kukuruza za kilogram žive vage. Po sadašnjim berzanskim cenama kukuruza ovo je za stočare povoljna razmena jer kilogram žive vage unitine košta 257 dinara, a utovljenih svinja 200 dinara. Ako se obistini prognoza da će kukuruz dostići cenu veću od 18,40 dinara po kilogramu, saradnja sa robnim rezervama za stočare je dobitna kombinacija. Svi farmeri koji budu konkurisali za ovu razmenu priložit će listing grla sa brojevima markica, koje su upisane i u centralnom registru stoke.